Idemo. Samo da vam pokažem kako se pravi režnjići. Znači meso. To je to. Ide paprika. Onda idemo. To. Stavljamo. Dalje. Điveli. Meso. Imamo ovaj već malo. Ćemo vidjeti. Luk. Paprika. Ćemo ovaj. Ćemo opet malo meseke. Ćemo za još jedan. Luk. Aman baš nije dobar. Ćemo staviti meseke. I imamo ćemo još za jedan. Meso. Luk čić. Pa onda paprika. Pa onda ima pečurka. Ćemo opet. Meso. Luk. Pečurka. Stavim još malo luka. Da ne bude muka. Da završimo. Ovo ćemo da još malo. Zato što to je to. To je taj. Stavite malo još malo luka. I onda ćemo staviti završetak mesaga. Ovo je to i to. Znači, to je to. To je to, dame i gospodo.
પછી ćemo da dodamo malo i chicken, to jest piletine naš. Eto ga. Eto. Da ste mi živi i zdravi. I dogodni, ako Bog da. Boris open.